Kolibarska dolina, ili ti dolina kraljeva, oduvek je privlačila turiste željne upoznavanja istorijskog nasljeđa Srba i Srbije. Odmah iza nje, posebnu pažnju je privlačila klisura reke Ibar, sa strmim liticama koje je nadkriljuju. Na levoj obali, zavetrinu joj pravi planina Golija, a na desnoj je nadvisuje planina Stolovi. Obe ove planinske lepotice odlikuje jedno – netaknuta priroda. Naša današnja priča kroz ove predele vodi nas tragom srednjevekovnog grada Maglič. Mesta koje će vam, verujem, probuditi želju da i vi prošetate ovim predelima. Pa da krenemo preko Golije i reke Ibar, ka Stolovima. Ove prve jesenje boje obećavaju prelepu jesen, period koji ljubitelji prirode jako vole, jer je svaki dan kao nova umetnička slika. Evo iz pravca Sjenice, danas smo se uputili u jednu posebnu oazu na Maglič. Ipak ako je taj put preko Golije dug, do Stolova dok se dođe, čovjek bi ogladneo. Tako da moramo da rešimo prvo to pitanje, a gde drugo dok od Slađe na Rudno. Idemo samo da svratimo ovo domaćinstvo i nastavljamo put ka Magliču. Seosko-turističko domaćinstvo Slađane Milikić-Sretović ili jednostavnije pansion Nebo nalazi se na 1260 metara nadmorske visine i okruženo je livadama i četinarskom šumom. Vazduh, domaća hrana, šetnja netaknutom prirodom preporodit će i vas ako ovde dođete, ali i pripremiti vas za nešto duže šetnje. Ono što sam čuo i zbog čega sam i sam stupio u kontakt sa Slađanom je njena čuvena trpeza. Jela koja ona ovde svakodnevno sprema privlače brojne goste. Pa da vidimo ima li istine u tim glasinama. Da. O, pomaže Bog. Pa napokon. Bolje našo. Pa napokon, pa ljudi moji, toliko priče, toliko svega. Šta kažu? Šta kažu, samo prati miris. Ovako, kad ideš uzbrdo, prati miris. Ja sam ovo osetio iz daleka. Jesi li? Pa sad ćemo da vidimo kakvog je ukusa. Da si me video pre 5 minuta, sva sam bila brašnjeva. Kod Slađane važe samo dva pravila. Nema persiranja i nema ulaska u kuhinju. Pa i nije baš moguće zateći je i videti u poslu. A to mi i nije bio cilj, već rezultati njenog rada. Slađo, Saša neće da sedne jer misli da je moj apetit toliki da ću sve sam da pojedem. Misliš da je to? Ma ne, nego sam ja njemu već dala da jede. Aha, namire! Za koga je ovo? Ja ne vidim druge goste trenutno. Pa tu su negde po šetnji Dođića i ja sve očekujem, znači kad sam te videla, ja očekujem da ti možeš to da pojedeš. Ne, mogu ja sam, vala. Da sam stvarno ispešačio, na primjer, od Sjenice ili od Kraljeva Dođića. Možda i bi, da. E, ali vidiš šta sam primetio? Posle svih onih priča da je ovo na kraju sveta, nema puta, ja sam vidio asfalt do kuće. Da, došlo nam je pre tri dana, tako, pre tri dana. Znači, to je to. Vi ste ga i verovatno i ovaj prizvali, jel ne? Volite da idete po makadamu? Ako je tako, meni je sve jedno kad me voze. A to, aj bravo. Pa sad na čemu god, džip, sanke, sve jedno. Do nedavno, ovde su dolazili samo najuporniji, jer od manastira Studenica do ovog mesta više od 10 km nije bilo asfalta. Kao što ste čuli, od sada je put do Slađinih Đakonija lakši i nema više rizika od zaglavljivanja vozila na putu. Sada je jedina opasnost, da tako kažem, ova ukusna hrana. Jedini rizik je biti neumeren u ovome. Pa mislim, s obzirom da smo, kako kažeš, na kraju sveta, ovde su pešačke ture, sve velike, može da se jede i vazduh je dobar. Ja sam spreman. Ja sam spreman, ja sa Golije danas na Stolove, tako da mi snaga treba, pa mi reci... I ćeš peška? Pa jedan deo koji ne mogu da prevarim kameru. Šta si ti nama spremila danas? Ovo je ona standardna pita sa sirom od domaćih orara razvijena. Po kom standardu? Ja takve ne viđam po Beogradu. Na ovom delu, da u Beogradu, boga mi nije, verovatno. Mada ja verujem da i tamo, u Beogradu ima svega. Ima neka žena koja sigurno razvija kore i pravi te domaće pite, ali nema materijal kao mi, nema sirovinu kao mi.
E, ovo je kačamak. Ovo, taj kačamak je nastao, znači ne bi verovao, pošto ja kad smo mi krenuli u celu ovu priču, ja ništa nisam znala da kuvam, nisam ni jaja znala da pržim i onda sam uz put se edukovala, ali srećna okolnost je to što u sve ulazim srcem, skroz volim tako sve. I negde sam naišla na neki recept gde je Jelena Žujska na nešto, nisam uspala da prevedam, ja sam tad rekla to je kukuruz, verovatno, stavljala pečene bademe. Kukuruz u vreme Jelene Anžujske? Pa, ne bih rekao. Naravno, kukuruz sad nije postojao, tako da je ovaj... Dodosite, ja ga nije bilo. Jest. Iz neznanja je nastao taj kačamak. Znači, tu ima pet vrsta brašna. Jutros ima četiri i celo zrno helde. Znači, umjesto brašna helde, stavila sam celo zrno helde, jer nisam imala sam mleveno. Kukuruz, ova sječa, mraž i eto ta helda. A čekaj da sve ovo preko. A ovo preko od ozgo su lešnici, orasi, kikiriki. Kikiriki, verovo ili ne, imam u svojoj bašti i to je posebna priča. Znao sam da slađa na ovom domaćinstvu gaji povrće koje posle i servira gostima. Ali da gaji i kikiriki na goliji, to mi već nije realno. Prosto morao sam da proverim jesam li dobro čuo. Kikiriki raste na goliji. Jo, ništa me ne pite, to je isto iz neznanja. Čekaj, ti pričaj ti, mene stvarno zanima, ali ja dok ti pričaš... Iz čistog neznanja znači, sam dobila od stare kume iz Makedonije seme, jer volim svašta da stavljam u zemlju. Ne znajući da kikiriki uopšte raste u zemlji, mislila sam da ću gore da ga uberem. I kako to nije ni cvetalo, ništa detaljno, onako velika kao to, otprilike tako izgleda. Mi smo to razorali i ono sad imamo jedno 7-8 godina, samo nikli kikiriki, ne može ga uništiti. Jedini način da se uništi jeste taj da se doda u kačamak. Eto nečeg novog za mene. Doduše ne samo to, već i ova pizza bez testa. Kako je to uopšte moguće? Reci mi ova priča pizza. Kako sad pizza? Oj, ovo je, moraš to da probaš. Sunčanica, pogled kolika je. Ogromna. Ovo je pečurka ispod. Da, imam još jednu veću tamo u kuhinji, a ovo odozgo su pršuta, naravno, sir. Znaš, tako da je to, ja to zovem seljačka pizza. Ako niste slučajno razumeli, podloga ove pice je kapa velike pečurke sunčanice, na koju se onda stavljaju ostali sastojci. E, ovo je zaista specijalitet. Nema testa, znači? Ne, naravno da nema. Moraš da probaš, to je blago. Stvarno je blago. Ovo ostalo je standardno, sve znaš. Mislim, imamo meso od mangulice, sve to sami pravimo, kiselo mleko, imamo naše... Zvanično smo organske, organsko domaćinstvo, imamo organsko mleko. I to je to. Znači, čajevi, biljke. Pa, nadam se da imam džemove koji su... Džemovi su mi posebna priča, veruj mi. Rekoh, sve sirovine od kojih pravi hranu sama i uzgaja. Sve osim trava i materijala za džemove. Ovo je divlja malina bez šećera džem. To ćeš probati na kraju da se zasladiš. Naravno, ovo je šljiva koju sam dobila iz Plešina. Stara, ona stari. Dobro. Bez šećera. Od prijatelja iz Plešina. Plešin je jedno selo na Goli, ispod tamo. Slađa. Pripada Raški. Vidi, meni je sve jasno. Odnosno, jasno mi je da mi ovdje mora da se pojavimo na proleće. Da. Ali... Da kad nas ti ovako nahraniš na proleće, da nas malo provedeš ovde po Goli, vidimo lepote. Vrlo rado. Mislim, ja se stalno šalim, pošto me stalno vatrogasci zovu da me pitaju kad se neko izgubi, gde je ovaj? Zato što znam svaki pedalj Goli i obožavam je. Znači, vidjet ćete, to je stvarno posebna planina. Je, znaš za onu izreku, ne zna Delija šta je Golija? Ili možda se kaže, ne zna Golija šta je Delija? Ja više volim taj. Hajde da vidimo na proleće šta je, a sad... Hvala ti što si priredila ovako carstvo ukusa. Prijetno. Gdje mi voda na usta. Izvoli, hoćeš da ti ja sipam kiselom? Hoću. Kada vidite sve ovo, za trenutak vam bude žao što morate dalje. Doduše, uteha je što ćemo sve sa ove trpeze probati, a zaista upisujem u plan i dolazak ovde na proleće. Boravak u ovim kućicama od drveta i upoznavanje Golije. Mislim da će to biti dobra priča. A sada, da nastavimo onu koju smo i započeli. Spuštamo se na reku Ibar, sa idejom da je negde pređemo, kako bismo nastavili put ka planini Stolovi, odnosno ka Maglič gradu, sa idejom da upoznamo ekipu koja od zapuštene tvrđave stvara uslove da postane turistička atrakcija.
Jedini način da se pređe reka Ibar je nekim čamcem ili u ovom slučaju skelom. Ekipa koja brine o ovom kulturno-istorijskom nasljeđu, brine i o prevozu. Evo, skela je tu, stigli smo u pravom momentu. Ova skela je jedini način da pređete sa Ibarske magistrale na drugu obalu Ibra. Videh da postoji neki raspored prevoza po satnicama, ali i napomena za vanredne polaske. Ako dođete ovim redovnim terminima, dakle u parnim satima, prevoz skelom je besplatan. Ako dođete između i ne volite baš da čekate, 300 dinara po osobi i prelazite Ibar. Ono što mi je odmah zapalo za oko je to da skelom upravlja nekakav Južnoamerikanac, što se poklapa sa pričom da tu ekipu koja udahnjuje novi život Maglič gradu čine nekakvi stranci, volonteri. Međutim, prilikom upoznavanja, ovaj latinoamerikanac reče da se zove Nikola. Čekaj, kako se zoveš Nikola? Kako se zove Nikola? Da, ja znam da si iz Južne Amerike. A? Meni otac je bio iz Vrbasa. Iz Vrbasa? Tako da ja sam u suštini polu Srbin, nego mi je on umro kad sam imao 2,5 godine. Pa tražući mojih korenima sam došao pre nekih 2,5 godina, volontirao sam ovde 1,5 godinu. I posle toga sam otišao kući i sad sam se vratio, pisao fakultet u Novom Sadu i to je to. Nikolina životna priča je tek jedna od nekoliko u kojima je životni obrt napravio projekat volontiranja na Maglič gradu. Jedino mi nije jasno kako se on pojavio baš ovde, a ne na primjer u Vrbasu, odakle mu je i otac rodom. Te ga to i priupitah. Zašto baš Maglič? Zato što mi je mnogo zanimalo projekat, mnogo dobar projekat. Od početka je bilo fantastično. I lokacija, i ljudi, i sve je bilo predivno. Neverovatno. I sad ljubim se u ovo mjesto. Koliko sad kad pređem ovdje, izađem i treba vremena do gore? Proceni me ovako, po fizičkim sposobnostima. U proseku do tvrđava treba oko 20 minuta. 20 minuta. Lakim tempom. To je to. Ja mislim. Super. Baš odavde do gore. Pa dobro, što se kaže, izdržat ću. Savladili smo prvu od dve prepreke do Maglič grada. Idemo prvo da upoznamo ekipu koja brine ovo mesto. Za sada samo znam da se ekipa vodi kao udruženje Maglič grad i da je čine mladi ljudi ispod 40 godina starosti. Očigledno su u dobroj kondiciji. Znao sam ja da će ovo biti naporno. Doduše, tek je početak, ali vredi. Pogled na Ibar, pogled na Maglič. Tek smo negde trećina puta. U domaćinstvu koje je adaptirano i kao baza volontera, uvek nekoga ima. Nekoga ko dočekuje putnike, namernike poput mene. Te evo, zalazimo i u tu priču. Dobrodošli. O, bolje našli. Moje ime je Vladan. Drago mi je, Vladan, ja sam Boško. Ja vam se predstavim ispred udruženja Maglič grad i da vam ukratko objasnim gde se vi zapravo nalazite. Čekaj, to ovako, svako ko dođe odmah naleti na neko. Svako ko dođe, mi smo ovde, svako ko bude prevežen, bude dočekan ovde i bude mu ukratko objašnjena pričica na ovoj mapi. E pa ovo je već ozbiljan nivo organizacije jednog udruženja. Pa da im se prepustim u ruke. Trenutno se nalazimo kod ove crvene tačke. To je samo srce udruženja Maglič grad. Ono se nalazi u podnožju srednjevekovne tvrđave Maglič. Ovde se najveći broj dešavanja odvija i mi živimo na ovom imanju 365 dana u godini. Prolaskom kroz ovu kapiju, odlaskom na stazu i skretanjem na levo serpentinama, penjete se na samu tvrđavu. Tvrđava je otvorena za posetioce. U sklopu tvrđave se nalaze drvene stepenice kojima se penjete na
sam bedem tvrđave, tako da su ove tri kule koje vidite ovde otvorene za posetioce. Odlaskom na te tri kule shvatit ćete samu stratešku poziciju tvrđave i zašto je ona bila jedna od ključnih kontrola jedne raskrsnice koja se nalazila u donjem delu našeg imanja, na samoj reci Ibar. To raskršće puteva spajalo je najvažnije svetinje srednjeg veka u ovom kraju, Studenicu i Žiču. Drugi razlog ovog pozicioniranja tvrđave je uzak prolaz, to jest najbolja kontrola granice tadašnje Srbije, gde se očekivao upad Mongola. Ipak nije samo tvrđava ovde atrakcija, već jedna prirodna lepota. U povratku možete nastaviti stazom na desno, ići tako reći uz Ibar, doći do pruge, prelaskom pruge i nekih 5 minuta od same pruge deli vas od vodopada na reci Maglašnica. Opa. Koji se nalazi u predelu izuzetnih odlika planine Stolovi. Ispod samog vodopada se nalazi bazen prirodni za kupanje, to je takozvano rajsko kupatilo sa kog puca prelep pogled na bedeme tvrđave iz jednog ugla iz koga ne možete videti ni sa magistrale od Kraljeva ni od Novog Pazara. Jako lepo za videti, jako lepo za posetiti. Čekaj, ja imam jedno pitanje, ti misliš da ja mogu sve to da izdržim? Naravno, staza je popločana, Zavod za zaštitu spomenika je to odradio, to je sve sređeno, odavde vam treba nekih 15 minuta. Do same tvrđave, takođe, ako bi odavde krenuli do vodopada, isto 15 minuta. Nije uopšte naporno, staza je u nekim stepenicama i serpentinama, vrlo prijatna. Dobro, da idem sam, a? Je li ima gore nekog isto da objasni ko ti? Pa ne. Nema? Trenutno nema, srećete samo posetioce, vidjet ćete i sami, jako je lepo, nije naporno. Polako, flašica vode i lagano. U redu, za flašicu vode ćemo lako. A mogu posle da svratim na neku drugu flašicu? Naravno, bez problema, kod nas u našoj kafanici ste uvek dobrodošli. Mogu ja i ovo da ostavim ranac? Ja mislim da će možete, mi tako naravno, biti. Naravno, evo izvolite, možete staviti unutra. Pa se vidimo brzo. Naravno. Ako preživim. A sad sledi najveći uspon u današnjem danu. Pa dobro, fizička aktivnost može samo da mi koristi, a i zašto bih propustio uživanje u šetnji kroz ovakve prirodne lepote? Mada brzo se baš zadihah. Preživjet ću valjda do gore, a razmišljat ću o svemu što dolina Ibra krije kroz vekove, o istorijskoj priči Maglič grada. Idemo. Nemanjički zamak iz 13. veka, čiji je nastanak obavijen velom misterije, je od leta 2022. godine ponovo otvoren za posetioce. Volonterski centar Maglič grad već godinu i po dana aktivno radi na oživljavanju ovog srednjevekovnog zdanja, koje su mnogi decenijama čežnjivo gledali i svojih automobila prolazeći Ibarskom magistralom. Ne zna se kada je Maglič grad podignut, ali se smatra da ga je najverovatnije podigao Uroš I. posle mongolskih prodora, da bi sprečio upravo njihov prodor kroz Ibarsku klisuru, odnosno da bi zaštitio prolaz svoje zadužbini Sopoćanima i Nemanjinoj Studenici sa te strane. Druga pretpostavka je da ga je početkom 13. veka podigao Urošev otac Stefan Prvovenčani, da bi zaštitio svoju zadužbinu Žiču i Studenicu. Razvoj srpske srednjevekovne države i njeno pomeranje ka jugu doprineli su da Maglič izgubi na značaju, kao utvrđenje u srcu države daleko od granica. Zato nije ni čudo da je u njemu bilo sedište srpskog arhijepiskopa Danila II. On je iz Maglića upravljao kako crkvenim, tako i državnim poslovima, a unutar grada je organizovao pisanje crkvenih knjiga. Umorih se i od šetnje, ali i od ovoliko razmišljanja o prošlosti ovog mesta. Nije preveliki napor ovaj uspon, nego ja imam previše kila i neću odustati pred kraj. Ostalo je još samo malo, evo nas skoro kod Maglič grada. Ajmo.
Dalju istoriju i buran život ovog mesta morat ćete da otkrivate sami, a to je najbolje dolaskom na ovo mesto, baš gde i ja upravo stigoh. Definitivno je Uroš I napravio odličnu odbranu od Mongola. Koji bi Mongol se do ovde popeo, taj bi odmah propao. Opa! Tek kada stignete, sami možete doživeti duh srednjeg veka, ali i jasnu sliku zašto je ovo utvrđenje podignuto baš ovde. Nekada bogata istorija, a danas kulturno nasleđe. Idemo da bacimo pogled na Ibar sa vrha Maglič grada. Ovim bezbednim, a strmim stepeništem izbija se na bedeme tvrđave, odakle je pogled na Ibarsku kotlinu neverovatan. Čovječe, kakva sila, kakva duhovna, istorijska, a i prirodna oaza, kakvo mesto. Prava je greota što je ovaj objekat dugo bio zapušten i zaboravljen, jer mogu da tvrdim, dolazak i boravak na ovom mestu zaista je poseban doživljaj, značajan na toliko nivoa. Pa me tek sad zanima koja iskra je promenila tužnu sliku Maglič grada. Ovoj priči novi život je udahnula jedna posebna ekipa ljudi. Jednog od njih smo upoznali kada smo došli ovde na ovaj lokalitet, a onog drugog, a da kažem prvog, odnosno glavnog, idemo da upoznamo sada. Vraćamo se u udruženje Maglič grad da čujemo nešto o tom volonterskom centru. Nedavna istorija kaže ovako. Nakon pada pešačkog mosta 2019. godine, usledio je period od čak 3 godine bez mogućeg pristupa utvrđenju, sve do formiranja udruženja Maglič grad 2022. godine, koje uz pomoć volonterskog centra u podnožju tvrđave preuzelo brigu o ovom kulturno-istorijskom spomeniku. Od tada, internacionalni volonteri udruženja obavljaju prevoz velikom skelom tokom cele godine i održavaju tvrđavu Maglič. Pored toga, u prostoru podnosame tvrđave osnovan je i kulturni centar Maglič grad, gde se tokom letnjih meseci održavaju koncerti, svirke i radionice. Takođe, za posetioce je otvoren i kamp sa svim uslovima kao i kupalište na obližnjoj Maglešnici. No da upoznamo idejnog tvorca te priče. Znak raspoznavanja pun tanjir. Čekaj da ti oslobodim ruku, izvoli. Hvala, ja sam Boško. Miloš, drago. Drago mi je Miloš ovako i uživo sad. Baš mi drago ovo da ste tu. Ovo je lepotan. A to je Luna. A Luna, lepotica. Naš čuvar. Jo, vidi je kakva je. Mogu ja pored nje. Ne znam, prove. Luna, jel puštaš? Ja, Luna. Mnogo ti je dobro mesto. Ja mogu ti kažem da sam crko. Iskreno, nije zahtevno. Ovo je staza za svakoga. Da. Kako kažem, porodična varijanta. Da, tamo 2 sata dovoljno da se sve obiđe. Pa, vjerovatno, ako ne zastaješ kao ja i ne uživaš dugo u nekim pogledima, ali mislim da je ovo mesto ne za 2 sata, nego za 2 dana. A, dobro, da. Pripremamo. Čekaj, a moraš da mi objasniš sad ti istoriju ove priče. Otkud ti ovde? Ovo je očigledno neko staro seosko domaćinstvo. Jeste, istina. Ovde je živo jedan čovek, veoma poseban, Čikajovo.
je ovo ćirica po kom se zove skela, ona mi pokazao taj sistem skele kako to sve funkcioniše i s njim smo se i dogovorili oko ovog imanja, na kraju god kupili i napravili dogovor da on ovdje može dođi kad god želi do kraja života, da mi budemo tu oko njega, da on uživa u ovom prostoru i tako je pristao da mi ovo preuzmemo i mi čuvamo tu uspomenu na njega. On je izgradio većinu ovoga, mi smo samo malo sredili, doradili. Ručno pravio čovjek koji je, to sam zaboravio da kažem, pre svega, to je čovjek koji je od 5. godine imao dečju paralizu i hodao na štakama i rukama ovdje 70 godina. Priča o tom čovjeku je filmska i kulturistička, pa i nju možemo posebno da obradimo. No vraćamo se ovoj novoj, punoj entuzijazma, toliko da je zbog nje ovaj čovjek promijenio kontinent. Šta je tebe motivisalo da napustiš ne samo Beograd, nego i svoju priču po Južnoj Americi i dođeš ovdje ispod Maglića i napraviš ovakvu oazu? Pa, dobro pitanje, to si... Pa, možda želja da imam nešto svoje, da ostavimo neku zastavštinu iza, da se pokrene nešto novo, drugačije, da se pokaže, možda da to može sve na jedan drugačiji način da se uradi. I odlučio sam za probam, ušao sam u tu ludu avanturu. Sada već 2,5 godine i stvarno je bilo jedno nevjerojatno iskustvo i dalje. Vidi, jedna stvar koja je prva asocijacija kad nekom pomenem idemo da vidimo šta ima tamo na Magliću, kažu imaš tamo neke strance, volontere, neki stranci su došli pa čiste Maglić grad. Ja od stranaca sam vidio Nikolu, on nije stranac. Priča srpska. Kakvi su to stranci? A pa dobro, da. Razumemo dakle dolazi sve to. Pa to je prosto platforma workaway.info. Svako može da okači svoj profil na internetu i da traži pomoć dobrovoljaca iz cijelog sveta. Naravno, društveno korisni projekti poput ovog koji mi radimo, gdje smo omogućili pristup prđavi, očistili od šiblja i smeća, je nešto gdje se lakše dovuku ljudi iz cijelog sveta i možete veći kvalitetni izbor da imate. Verujem da vas je ova priča motivisala da dođete na Maglić grad, pa iz tog razloga evo još malo korisnih informacija. A sad za one koji dolaze iz ovih bližih krajeva, na primjer porodice ili mladi ili stari, koji putuju po Srbiji i sad krenu i ka Studenici i ka Žiči ili ka Novom Pazaru i hoće ovdje da svrate. Ovo je faktički, mogu da kažem, neka vrsta restorana, kafića. Pa kafić, da. Počelo je kao volonterski centar gdje je bilo sve na bazi donacije. Ljudi su donirali za skelu, donirali za piće i time smo izdržavali ovaj volonterski centar, hranili ljude i ostalo. Pored crowdfundinga koji radimo na svakodnevnoj bazi. A evo sad je uskoro postalo ga, registrovali smo gazdinstvo, pokrenuli smo proizvodnju sira, mlijeka od koza, pušteno u ispašti i krenuli smo da proizvodimo naše proizvode polako i sad evo imamo već i bar gdje ljudi mogu da svrate na pola puta, da se osveže do tvrđave. I šta si ovo spremio meni? A, to je baš specijalitet, to smo brali. Prije 7 dana smo bili baš na kružnoj stazi do planinje Stologa i nabrali smo one sunčanice, sandaće, pečurke, ako znači. Dobro. I od njih je napravljena, izblendane su i sa ovom pavlakom za kuvanje su zamrznute, pa sad odsečamo, uzmemo parče toga i napravili smo rižoto. Napravili smo rižoto, specijalitet. Vidim, svima se sviđa. Svi, hvala, vole. Ne biraju, nema veze što su pečurke. Aha, Tomas. Evo, čekaj to da probam. Ovo je definitivno novi ukus. A, jel da? Jesu. Ovo nisam ništa slično u ovom kraju probao. Pa ne znaju svi za ovu pečurku i slabo u Srbiji to je rasprostranjeno znanje o srndaću, bere se uglavnom lisičarka, vrganj, blagova i to. Vidi, slabo je trenutno i znanje o Magliću. Dobro, istina. Ja verujem da će ova tvoja priča i priča ekipe koja se okupila oko tebe vratiti stari sjaj Magliću i vratiti ga u našu svest. Ja nadam se tome, pogotovo mislim, prije svega kada dođu ljudi ovako i kao vi i kao slični koji daju pažnju ovome, to daje taj sjaj i značaj svemu tome što radim. Ja bih sad nazdravio s tobom, ali to ću posle. Da, naravno. Uživa malo u ovom. Jako mi prijatno. Hvala, izvolite. Hvala ja također. Ja se već malo poslužio. Mislim da smo ovim zaokružili priču. Priču koja se dotakla Golije i pansiona Nebo. Ali koja je svoju krunu dobila na Maglić gradu, oazi dobre energije. Šta?
Šta vam ostaje na kraju nego da dođete na Maglič? Kao što vidite, nije ni u kakvoj magli. Tu je kraj glavnog puta. Tu su ljudi koji će vas sačekati u po dana, u po noći. Dobro, nećemo noću da dolaze, ali svakog dana skela radi i čeka sve one koji su zaljubljenici u istoriju, nasleđe i prirodu. Dođite na Maglič, u ovu čudesnu oazu u srcu Srbije. Stvarno, ovo brutalno ukusno. Rekao ti, nego malo se oladilo. Nemo vezu.